Ekipa televizije RAS i emisije Priče o nalazi se u Sopotu, kulturno-umetničko društvo. Sopota nas je ugostilo u njihovom kulturnom centru, a glavni krivac za ovo snimanje i upoznavanje sa našom kulturnom baštinom, kakav jeste folklor, je moj vaš gost, gospodin Darko Todorović. Hvala vam mnogo i vama i delu vašeg ansambla što ste nas dočekali u ovako prijatnom ambijentu, gde ćemo proći kroz istorijat vaše kulturno-umetničkog društva i naše tradicije na koju ne smemo da zaboravimo. Nema na čemu, nama je zadovoljstvo da možemo da se ugostimo tako lepu i kvalitetnu ekipu i da možemo pričati o kvalitetnim stvarima nego što se priča inače na televiziji. Hvala i vama. Ajde malo da se vratimo u istoriju i da upoznamo naše gledaoce sa ovim kulturno-umetničkim društvom, koliko dugo postoji, koliko ima članova, veliki broj nagrada, takmičenja, putovanja za vama, pa da napravimo jednu istorijsku priču. Pa znate kako, kulturno-umetničko društvo Kosma iz Sopota je osnovano 1977. godine. Međutim, ono je malo stagniralo, prilike neke 20 godine nije radilo. I onda smo 2002. godine, to jest ja sam pozvan od strane tadašnjeg predsjednika Dragana Đorđevića i Miroslava Majstorovića da krenemo da oformimo ponovo sekciju folklornu i da krenemo sa radom. To društvo se nekada zvalo Brana Aksentijević. Posle toga kada sam došao zvao se Veseli Kosmajci, onda smo, s obzirom da smo u podnožju planine Kosmaj, koja je počinula i Sopot i najpoznatiji, smo odlučili da se to vaše društvo zove Kosmaj. I krenuli smo se, tako reći, od nule bez jedne koreografije sa malim delom fundusa nošnje koji se nalazi od starog društva. I godinama smo krpili, skupljali, kupovali, skupljali decu i došli smo do toga da, hvala Bogu, imamo sad 12 koreografija na repertuaru. I ovo sve što vidite, to je naša noša iz našeg fundusa, deo naše noša iz fundusa, ljudi koji su danas igrači, koji su danas tu. Što se tiče samog istorijata, ja nisam neko ko je pobornik nekih takmičenja, znate, smatram da folklor nije sport gde vi možete se takmičiti. Nažalost, mi moramo da učestvujemo. Da bi opstali. Da bi opstali, tako. Pa ne da bi opstali, jednostavno moramo kada vas neko pozove, pa ajde, inače ja izbegavam takve stvari. Ali ono što je bitna stvar za njih je to je upoznavanje sa tradicijom. Znači, druženje, da, pre svega druženje, da su mali, druženje, posle toga redom ih upoznajemo sa tradicijom, jer mi kada radim svaku koreografiju, o njima pričam uvek o kom je kraju reč, kakva je nošnja, kako se koja posebna igra zove i šta oslikava taj sam pokret svega, jer sutra će neko njih naslediti i otići da radi drugi, kao što sam i ja, znači, igrao u nekim drugim društvima, pa došao ovde, tako da na to se baziramo. A što se tiče turneja, od kad sam ja došao, plače samo ne zaboravim i djecu me podsjetite. Znači, prva nam je bila 98. Makedonija, posle toga smo i Rumuniju, Turska, Francuska, Mađarska, Bugarska više puta, Makedonija više puta ne brojim, Italija, Poljska, Španija. Znači, cela Evropa, ja bih rekla. Da, Grčka, dečija sam bi bio u Grčkoj, Turska, da, Turska. Skoro cijela Evropa. Da, ja nekako kad se setim, s obzirom da smo vi i ja generacija, nećemo sad da pominjemo te brojeve, ali ćemo da se setimo kako smo se mi folklorom zarazili, uslovno rečeno. Ja nisam krenula vašim stopama, jako žalim zbog toga profesionalno, ali se sećam tog druženja i sad ste me negde vratili u moje detinjstvo. Kako ste vi opstali sve ove godine? Da li vam je hobi postao posao ili je to samo čista ljubav? Pa ne znam ako hoćete da krenemo od početka, ovo je prava istorija. Pa ja sam počeo da igram u jednom malom mestu koje se zove Vlaška, to je selo Vlaška, mada je poznato po svojim folklorašima, poznato po umetnicima
pošto smo otac i odatle, ja sam Mladenovčanin koji žive u Mladenovcu i moj brat je igrao u tadašnjem Bratstvu jedinstvo. 84. godine sam počeo da igram tu. Odnosno, bit ću otvoren za razvijek se. Do naše vreme, znate, nije bilo telefona. Ja da bih video moga prijatelja, prijateljicu, druga, morao sam da izađem, da odem negde. Oni sada sve imaju i to dosta nam remeti rad. Pokušavam se prilagoditi, a tome ćemo kasnije. Ali bravo što ste ih zadržali. Pa, da budem iskren, to će biti moje glavno pitanje njima. To ćete njih da pitati. Da budem iskren, dugo su ovde koje dođe do udaje, većina njih do udaje. Pre dve godine smo imali devojke koje su se oprostile, tri su se udaje, predstavno 20 godina su provjelo samo, od svoje 7. godine do 27. Oprostile su se na lepom koncu koji mi radim uvijek veliki koncu, to ću vam posle reći. Onda dalje, kada sam došao iz vojske, stvari sa 16 godina sam počeo da se bavim kao asistent, da radim sa mlađim grupama, interesovao me. Tada nije bio, znate, Google, internet i sve to, tako da niste sve ste morali iz knjiga, s videokasete da učite, da idete na seminare. Kada sam došao iz vojske, otišao sam u akademsko društvo Branko Kosmavić kao igrač. Tamo sam proveo kao igrač 15 godina kao solista. Od 2015. do 2019. sam bio umetnički direktor onako da Branko Krsmanović. Umeđu vremenu sam i vodio KUD Šumadija, tada sada KUD Šumadija iz Vlaške, KUD Šaumet iz Aranđelovca, Slavko Manolović iz Mladenovca vodim. I dalje sam, sve tamo sam i dalje, i od 2002. godine KUD Kosmaj. Interesovanje, znate kako, to kada uđe jednom u krvi ko se bavi sa tim. Evo, ja sam 41 godina u folkloru, suprugu sam upoznao preko toga u folklorosu, gde čerkice koje ime se bave folklorom, nisam ih terao, same su ušle to, nekako dođe da vam to nije posao. Iako bude, ja imam svoj stalan posao, ali iako vam dođe to kao neki hobi, koji je sad u ovo vreme i plaćen ako radite koji je svoj posao, nikada ne možete raditi kao posao, jer ja znam, vidim način na koji radim. Onog trenutka, konkretno, kada sam prestao da radim u Akademsko društvo Branko Krsmanović, ja sam izgubio energiju, više nisam imao želju, jer to više nije bila ljubav. Kada nemate želju, vi ne možete da to predočite igračima, koja je osnovna stvar da oni osete od vas želju, da bi oni to mogli da prenesu posao na scenu. Tako da to nikada se ne može zvati posao. I ona jedna stvar, ko jednom uđe tu, pa dok je god ga noge nose, on će ostati tom. Tako da, to je to što se tiče mene, ne pričamo sad o nekim generalima i gledam da toj deci, da im dam ono što sam ja imao kao igrače, to je najlepše doba, ja kad bi mogo, ja bi se okrenuo sad, vratio bi se i terao bi od 15. do 29. do ženi, da bih terao u krug, što se kaže, ba da sam ja igrao do 35. godine, sam igrao u Kosmanoviću i dalje, dok je god sam mogao, jer to je jedno najlepše doba, bezbrižno, gde je tako neko drugi organizuje za vas sve to, gde je jednostavno za, neću kažem mali novac, ali moram da spomenem, jer reda veličina, sada sam, imam par bliznaca još koji igraju ovde, oni idu sada na ekskurziju od 5 dana na krv, to je 3 dana u mesto. Svaka ta ekskurzija je po 400 evra, njih dvojica znači 800 evra. Oni su išli za po 100 evra u Tursku 7 dana. I ne možete nigde naći jeftiniju priču oko toga, koja je pristupnača i normalne deci koji ne mogu da vide sve te krajeve, a drugo, ne može se nigde tako družiti neko kada odete i imate svoje vršnjake iz celog sveta Evrope i upoznavanja, mislim ja prijatelja, hvala Bogu zbog ovog Facebooka imam koliko hoćete tih i u kontaktu smo, ali tako i oni na svakoj turneji su upoznani prijatelji, ostali su u kontaktu. I to su vam uspomene za ceo život. Tako, uspomene za ceo život, koje sigurno ne bi mogli da se nisu bavili sa tim, a i mora da kažem, ne morate da budete vrhunski sportista, ne morate da budete vrhunski, jer ovde novac nije bitan. Prosečan igrač koji ima želju, volju, on može sa tim proći ceo svet i proputovati. Ja bih volio da oni, ono bude, ja nisam bio samo u Australiji od kontinenta, tako da volio bih da oni to, neki su već proputovali dosta, neki će tek. Tako da je to jedina moja misija, da uz to ih odvučemo, neću reći od ulice. Oni su već u onog trenutka kada su krenuli da igraju posle 2-3 godine, verite mi, u našem kraju se to kaže, istrijeri se to što ne valja i ostanu samo dobra deca. Tako da, nadam se da je to, prva osnovna je to, a drugo i da to sve što nauče i igrački, i pevački, i scenski prikažu na sceni, da bi mi kada izađemo na scenu, kada mi odemo u inostranstvo, to na kvalitetan način prezentovali našu narodnu tradiciju i kulturu. Kažu da je negde pedagozima danas najteže raditi sa decom, ovom generacijom. Ne kažem da su najteži, ali je ovo vreme nekako najizazovnije za njih. Pa pretpostavljam i vama nije lako da im vratite fokus, koncentraciju. Čujem da ste vrlo jak autoritet, da su vaši igrači poslušni i puni poštovanja prema vama. To je lepo ste sročili za stroge.
ili imate ili nema. Pravo da. Pitanje je da li vas slušaju. Pa ne igrač. Treba da me slušaju, treba da me čuju, znate. Jednostavno, od početka, oni koji igraju ko mene znaju da sve može, a ništa ne mora. Znači, dok smo na probi, dok smo na turneji, dok smo u sali, na koncertu, moraju takvi da budu. Generalno, nije mi teže da radim s ovom decom, zato što nisu problem deca, problem su roditelji. Otvoreno nam kaže. Znači, nekada ja odem na turneju u Irak 16 dana, vratim se kasnije sa Diogenom, sa Činom, igrao sam i kod njih, i vratim se kasnije, stignem i razglednica kasnije nego što sam otišao. Moja majka ne zna gde sam. Danas, kada krenete, mora da pravite posebnu grupu za te roditelje, da bi oni bili informisani, pa svaku sliku da pošaljete i ostalo. Ja nemam to običaj, jednostavno pravi se grupa, obavestim šta je kako je, oni imaju svoje telefone. I dovoljno su veliki da mogu sami da informišu. Da, kada vodim mlađe grupe, moramo. Ali je samo stvar u tome da ja i dalje tvrdim da roditelji su problem, deca nisu. Jer ja nemam ni jedan problem, meni čak je super raditi sa tom malom decom. Ja trenutno sad moram da, pošto bit ću otvoren na fakulteti, dosta odnose kvalitetnog kadra. Imam ovde devojke koje su radile, bile asistenti i momci koji su asistenti u ansamblu. Zbog fakulteta mogu i ne mogu da stižu, je zato što sad se sve nešto produžava do 9-10 sati. I onda sam ja morao da preuzmem da radim sa tom mlađom grupom. Verujte da je meni zadovoljstvo sa tom malom dečicom i lepše i lakše da radim. To su iskrene duše, znate, nisu ni iskvareni. I oni su super, kod njih ima 54 u toj školici folklora od kome. Oni su super, nema nijedna, pustiš da se igraju, zabavljaju, roditelji su problem. Tako je, ali roditelji se nauče na početku, ja održim sastanak, objasnim kakva su pravila ponašanja, da ono što u školi sve smeju da rade, nažalost, ovde ne smeju, jer sutra kad odemo, na primjer, vodili smo ih 114 na etnokamp Gočko u Goču, ovo je folklorna radionica, sad treba to sve ispratiti, 3 dana. Ako deca nisu disciplinovana, to je problem. Kažu da bolje slušaju kad i od roditelja, to je nekako... Veoma bolje, znači to vam kaže. Tako da, što se toga tiče, nije mi teško da imam autoritet od početka, tako se postavim, pa ako se dopada, dopada, ako ne, idemo dalje. Tako je. Ajde malo da pričamo o repertuaru i svemu onome, to jest koje igre su zastupljene, šta negujete najviše, i sami ste rekli da su pred nama nošnje svih delova, da kažemo, naše zemlje, jel pretpostavljam i u tom smeru razvijate i koreografije? Pa tako je, znate kako, mi prvo radimo koreografiju pa onda kupujemo noše. Znate kako su vremena, vreme da je vrlo teško finansijski ispratiti i mi imamo jednu kvalitetnu stvar što je iza nas stoji opština. A kažem, iz nas stoji opština, znači da predsednik Živorad Milosavić, koji je već 30 godina predsednik ovde u opštini Sopot, od 98. godine, prvih 5-6 godina je opipavao, gledao kako se šta radi, a posle toga je stvarno učestvuje dosta u radu, hoću reći, i uvijek tu iz nas da pomogne. Na koji način? Konkretno je ovoj deci platio put. Znači, sada kad su išli turski, znači koliko košta autobus, toliko platio put, to je njihov trošak. Drugo, kada je trebalo neku nošnju da radimo, svake 3-4 godine opština pomogne. Mi imamo od naših članarina, koje su vrlo minorne za ostale, u Beogradu i ostalo, ali čisto prvim sam ne plaćaju, na primjer, članarine, samo mlađe grupe plaćaju. Mi sve što predstavljamo i kupujemo delo nošnje. Znate kako, vremena se to upropaštava. Ali generalno se trudimo da sve što možemo uzemo originalne nošnje, jer danas, tu smo razgovarali van kamera, je, verujte mi, jeftinije kupiti originalne ako možete naći, nego sašiti neke nove rekonstrukcije. Mada ne može sve da se kupi originalno. Razumno. Ovde će ti, ovde ima, pa da kažemo, 80% su originali, drugo su rekonstrukcije, tako da je to to. Evo, konkretno, kako hoćete, krenemo. Ovo je igre za koline Kosmaja, naša originalna nošnja. Znači, ovo sve što vidite smo dobili. Kad kažem dobili, dobili smo ljudi iz ovog kraja. Od Anterije, šešir sam uzeo zato što je on karakterističan za ovaj kraj, ide iz Šubara, ide iz Šajkača, do tih brič pantalon šajkani koji konkretno se pojavljuju tek posle Prvog svjetskog rata kao uticaj vojske koja se ratila sa fronta i onda su počeli da nose to, ide i brown, ide i crna, ide i teget imamo, kratke čarape i naravno šitkani koji su karakterističan za ovaj naš kraj koji su nosili bogati imamo. Devoječka, to vam je, imate, vidite gore, može ići i duga košulja, i ova kratka. Zato što je, kada kažete vi, ako koji se bavio sa folklorom, znaju kao okoline Beograda. Okoline Beograda, mi spadamo u okolinu Beograda, to su jedici koji se karakterističe, malo su, nisu plitki kao šumajdijski, nego su malo višli gore, ovo je original, isto tkanice je original. E sad, kecelja,
je, nećete verovati, ona uopšte ne izgleda kao da je šumadijska, ali to je originalna kosmarska kecarija. Ja nisam znao dok nisam počeo da radim tu koreografiju 2015. i proučavao. Jako, jako moderno. Pa, ali je tako. Da, ovaj, na tim bojama, sad ne znam koji je utice, ali to su originalne te, isto kao i pepeljava ova suknja pozadi. Ove čarape su klasične i naravno opanci. Ovdje imamo nošnu iz Banata, igramo šaljive igre iz okoline Bure, iz šaljive igre iz Banata, tako da sam samo devojku prikazao, to su jedna rekonstrukcija, čisto da vidite i taj deo nošnje. Kosovsko pomoralje, tu imate više tipova nošnje, ovo smo uzeli tip koja je svekrava, imate od kecelje, originalne su čarape, to smo kako se zauzeli od ozdola iz Njilana, kecelje je isto originalna, rekonstrukcija je jelek i košulja je rekonstrukcija, pošto je malo teže naći. E sad, ima jedan... Ništa bez dukata, molim vas, nemojte to da zaobiđim. Pa dukati, da budemo otvore, nisu pravi, idu drugačije perlice, perlice tu idu, ali smo stavili, mislim, kad kaže nisu pravi, mislim da ne idu na ovaj tip noša, smo stavili sada, nismo... Ovdje imamo devojku koja je iz Kobišnice, što bi vi rekli, i mogu da kažem da to tu uz nju i devojku ovdje koji je drugačiji, znači tip nošnje, su sve originalne na njima. Sem oglavlja koje je prilagođeno sceskoj igri, što znači... Kad kažete originali, Darko, koliko je to godina? Pa ja... Smem da vas pitam. Ja ne znam tačno, ja sam išao, znači, u Kladovo da bi kupao to. Ne veram da je ispod 80 do 100 godina. Za anteriju znam da je oko 90 godina, pošto je lično sam uzimao. A ovaj je očuvan zato što to, redko su žene, u Šumadiji je teško naći, žene nisu čuvane, muškarci jesu, ali tamo ima dosta nošnje, sem rekonstrukcije prsluka, izvinjava se. Ovo sve ostalo, kao što vidite, što je sve prišivano, prednja pregača, isto i ovdje, to su sve kompletno originali od Libade, do prednje i zadnje pregače, do sukna, to je haljine druge, i konje. Oglavlja su samo prilagođene scenskoj igri iz razloga što da bi se ovo sve postiglo, mora ići posebno, znači staviti se posebno marama, pa se onda posebno zakači pero, pa se onda posebno zakači cveće, pa se onda iglice posebno zakači to. Kada mi imamo 6 minuta za preslačenje između 7 između za koreografiju, je nemoguće. E onda smo se to, mi folkloraši setili, to jest ne ja, ali ljudi koji rade, da naprave i da se to samo veže oko glave i to onda dobijemo ovako nešto kao što vidite ovdje. Vrlo zanimljivo. Da, ovdje imamo, to je pčinska nošnja, karakteristična crvena marama za pčinju, ima sada, vidim, nosi šarene druge boje, ali kad karakteristične šarena, imate rekonstrukciju ovih nakita, znači koje se nosi tamo, ovo je originalna, znači peralazika, to su nasjedle bogatije, znači ima su peralazike, ima su kolarke, ima su zmijarke, zmijarke su bile pute, zmijarke su bile naj, kako bih rekao, naj... onako... Imućnije? Pa ne, ovo su najnižnije, znači. One najslabije kao, zato smo sad prikazali... Najniži sloj, da kažemo, dobro. Da, najniži sloj, da. Rekonstrukcija je samo jelek, nije original. I čarape su isto rekonstrukcije, pošto je to teško naći. Crnotravska nošnja. Tu imate litak, koji je originalan, važi iz Crnotrave. Imate dugu haljinu, koja je sa perlicama, koja je umjesto dukata, može ići u stvari nakit, ali samo po sebi to. Raznih ima boja ovih marama, roze, bela, crvena, mada je opet i crvena najzastupljenija, tako da je to to. Igre, to je nošnje iz Gornje Nišave, slične je Crnotravi i geografski i što se kaže kao nošnje, mada nije, ovdje imate sukno, ili zubom, kako neki zovu, rekonstrukcija kecelje, ovo je original isto, oglavlje, žuto, ovo je scenska. Inače, može se ići pod vratom se vezivati, da, a ovo smo sad radili zbog scenski, zbog kako što igramo i tako smo radili. I tu je momak isto iz nošnje, iz Gornje Nišave, dug jelik, nekako zovu, dug jelik ne zovu, je isto originalno, kao i pantalone. To sam zatekao. To je jedna od retkih nošnja koju sam zatekao ovdje u Sopotu. Ostalo je rekonstrukcija šubara i to je to što sam sad prikazao ovdje. Mi još imamo dosta drugih nošnji koreografije koje izvodimo, ali
nismo to sve... Nemoguće i sve negde predstaviti. Pa nemoguće, da predstaviti, da. Da kažemo, šta je ono što je vaša ljubav najveća? Kojim delom Srbije vi negde naginjete, onako profesionalno? Šta vi volite najviše, šta vam je srcu drago? Koji deo Srbije? Pa meni je otac iz sela Vlaške, a majka iz sela Ropočeva, pored ovog kraja. Ali sam ja rođen i živim u Mladenovcu, ja sam Šumadinac. Taj nadimak mi je jeste. Ali ja, što bi rekao, moj otac kao da me Bugarin uzeo, da ne kažem nešto drugo. Ovaj, moj, taj jugoistok je meni istok, to mi je meni ukrivilično, ja kada radim tačke, mene to vuče, jer meni jednostavno muzika privlači da bi radio nešto. Koreografije, imam nekih 9 koreografija na svojom repertoaru koje sam radio i moram da priznam, nisam ih radio da bi se, radio sam ih silom prilika da bi moj ansambl imao šta da igra, da ne bismo plaćali sa strane, jer vi znate, to je jedan rad, mora raditi muzički aranžman i sve ostalo. Međutim, morali smo da radimo muzičke aranžmane, to mi dosta pomaže. Moj brat od Strica, Miroljubi Todorović i Jimmy, ako ste čuli, on je i stalno zaposlan u RTS orkestru, narodnom flautu, a njegov je otac Dobrivoje Todorović, poznati frulaš naš, oni su oboje sa Vlaške i on ima studiju koji radi, neće za sad uštav radi muzičke aranžmane i snimanja. Tako da se oni prate na takmičenju ili kako vi nastupate? Da, na koncertima. Zavisi od toga. Sad, ajde, ako ćete prvo završiti ovo, pa da. Tako da, konkretno mene, taj jug, mada najviše, najzapaženije i da ne kažem najviše prodavana koreografija, mislim da sam u društvu uzimala, mene je igra iz Kosova moja brenovana i igra iz Ukojine Kosmeja. Pošto malo društava ih igra u Tetičesu, ja sam tu uzeo kompletno igre iz Ukojine, znači Nemeni kuća, Parcana, imate iz Ivanče, iz Popovića, baš koje su sestre Jankovićer zapisale, znači u svojim knjigama, i to smo odradili, to se odradio i napravili smo odličnu muziku za to, tako da ona ide, a inače meni lično je jug. Pa jug, evo, sad imamo igre Bosanskog krajišta, odlična tačka, Crna trava, igre iz Ukojine Kubišnice, isto lepo, dosta i ljudi to uzimaju. Pa Poniše, mi volimo ovdje igramo, ali... Pa vi ćete nam poslati snimke neke, pa će naši gledalci imati priliku da vide kako sve to izgleda. Kako vam je prošla ova godina i da kažemo kakvi su planovi neki? Čuli smo da je već ansambl putovao za Tursku, imali još nekih putovanja i planova do kraja ove 2000. Išli smo u grad Izmit, festival grad Izmit, od 1. do 8. jula smo bili u Turskoj. Sad nastupa, imali smo ove godine toliko, sad već imamo poziv za festival 31. u Novim Karlovcima. Vidjet ćemo da ćemo moći da se odazovemo, pošto dosta njih je na pauzi, odmora, ćemo se skupiti. Već u oktobru stari dečiji ansambl ide u Makedoniju. Postalo je popularno sada da vi tu decu zadržavate na taj način da ih držite na turnejama. Hvala Bogu, ova deca su drugačije naučena. Oni imaju nastupe, imaju koncerte, jedna turneja godišnje, eventualno dve, sasvim dovoljno da vi to zadovoljite. A i malo nezgodno vreme, nekada studenti kada daju junski rok, oni su slobodni. Sada već i jul, avgust imaju ispite i više ne može da se to planira. Ima dosta njih i koji rade i to malo remeti, ali generalno jedna turneja uvijek godišnje ide. Planovi su da radimo, da spremamo godišnji koncert koji se dešava u decembru. Mi godišnji koncert radimo uvijek u sportskoj hali u Sopotu koja prima oko 800 ljudi. Vidjeli ste ovdje imamo odličan centar za kulturu koji prima oko 350, ali to je malo za nas. I onda smo prinuđeni da radimo gore zbog svih tih ljudi koji hoće da nas gledaju. Tu učestvuje preko 140 igrača raspoređenih u školicu folklora. Mlađi deči, stariji deči, pripremni ansambl, izvođački ansambl i ansambl rekreativaca i veterana. Očekujemo pozivnicu. Naravno. A ja sam poslaću vam snimak gde ćete vidjeti. Mi to radimo već od 2015. godine i bila je silom priliku izazovna. Smo imali rasprave roditelje sa nama zašto im dajemo, prodajemo po dve karte koliko hoće više. Jedno smo morali da pređemo gore. Velike moja muka, moramo raditi scenografiju i za sve ostalo dok sve to imamo. Da, to je veliki posao. Da, ali nam ništa nije nam teško ako ta se sala napuni kao što se puni već od 2015. godine sa prekidom korone. A znate što nam je dobro? Što recimo vi ste vašu decu zarazili folklorom, a ova deca će svoju decu jednog dana i tako ćemo da nastavimo i negujemo tradiciju uprko svim ovim modernim dostignućima i možda nekim stvarima i da li je danas uopšte blam ići na folklor, da li to sme da se kaže ili su ova deca ponosna s obzirom na ovaj osmeh i kako stoje, mada su to naučeni, ja se sećam tog stava i tog osmeha, kako se to drži, ja mislim da će i takav stav vi imate danas kao profesionalac.
opet ću da kažem, promenilo se. Promenilo se, mi smo dosta bili lojalni. Mi smo kada neko, mi smo te neumetičke, bilo koga da, da je radio, znači, stariji igrače, posmatili smo ih, tako reći, ako sam otišao u Krasmanović, te ljude sam viđao samo na kasetama, na, na koncertima i onda kad siđeš među njih, kao da su ti bogovi, te, ti su to volao. I uvijek smo imali i poštovanje. Sa ova deca imaju poštovanje, ali se dešava da na najmanji trenutak problema gde ne mogu da stižu sve, ovaj, odustaju, ne, manje više. Ja koliko ja to sad ne želim da gledam kroz moj primjer, je to moj izbor, ali ja kada sam prestao da igram u Krasmanoviću, vodio sam tri ansambla, već bio zaposlen stalno, imao suprugu i igrao u Krasmanoviću. Znači to vam je 8 proba nedeljno. Stiže se kad se želi. Niko ne može da mu ubedi, ne može 2 puta doći na probu. Ali se promenilo vreme, ja moram kažem, moderna tehnologija i prioriteti. Moderna tehnologija je ovaj, dosta uzela danak, ali ne kažem, konkretno pričate, moji deca se zarazili. Nisu, oni su uz mene to se zarazili. Ova jedna je završila ovaj osnovnu školu flaute, ja sam hteo da ona ide dalje to da se zasvira. Ja odlično talentovana, ali ona se uhvatila folklora i to voli više nego išta. I onda ne mogu pa, baš to. Čudno, a ja baš kažem, da. Lakše da budeš orkestar. Orkestar je u deficitu veliki problem, to smo preskočili tu temu. Sve manje orkestara koji sviraju, sviraju svi za novac naravno, ali nekad je tu bio normalna stvar da imaš orkestar. Jesi, da imaš orkestar koji pratio sam. Da. A ovaj, ova mlađa isto svira violinu, ali ova isto, kažem, folklor je ušao u krv i to vole. Ova deca, kažem, ova strana deca su, svi koji su to vole, rade, dolaze bez ikakve zamerke, usklađuju svoje obaveze, stižu, jer to nije teranje, to je njihovo zadovoljstvo. Ono trenutka kada ne osete više zadovoljstvo i bolje da oni sami odustanu, ovaj, nego da dolaze na silu, mogu neki put da pomognu kad ih mi pitamo i ostalo, tako da ovaj, trudit ćemo se da sve to što smo mi stariji, vaša i moja generacija, radili, da to prenesemo, malo je teško, ovaj, ali... Ne posustajemo, Darko, ja bih pa, to tako zaključila. Hvala vam što negujete našu tradiciju, koja je zaista velika i hvala vam što ste nas dočekali u ovom prostoru. Želim vam mnogo uspeha do kraja ove godine, pa se vidimo na novogodišnjem koncertu, da zaokružimo bar ovu godinu i pravimo planove za sledeću. Hvala vama što ste, ovaj, što pratite ovako, što pratite retko koja još kuće to radi na ovakav način kao što radite vi, što ste izdvojili vreme da ovaj, snimite nešto o našem malom mestu i o našem malom društvu. Hvala vam još jednom. Zdravo, kako se zoveš i kada si počeo da igraš? Dobar dan, moje ime je Petar. Ja sam počeo da igram 2014. godine u aprilu i meni baš kada sam sad to pomenuo, u aprilu ove godine mi je bilo 10 godina kako igram u kulturno-umetničkom društvu. Šta je bila motivacija da se baviš folklorom? Pa jednostavno, bit ću iskren, ja u početku nisam baš voleo i folklor i celu tu priču, ali posle nekog vremena kako sam ja ujedno i rastao u folkloru i učio korake i celu tu tradiciju, jednostavno sam zavoleo i evo ostao sam do dana danas. Aleksandra, koliko ti dugo igraš? Igram, ovo mi je 11. godina u kulturno-umetničkom društvu Kosmaj. Prethodno sam igrala u kulturno-umetničkom društvu Šumadija u Laškoj, tako da, eto, da kažem, tamo sam napravila svoje prve korake, a ovde sam ih usavršila. I da li je to bila tvoja inicijativa da se baviš folklorom ili te neko od porodice nagovorio da kreneš možda nečim stopama? Pa obzirom da živim u malom mestu, to je bilo dostupno. Ja sam još kao dete videla, zavolela i onda su me moji naravno upisali u folklor, podržali i videli da zaista volim i nekako njihova žrtva i sve što su doprineli da ovaj mi pomognu da ostvarim eto svoje snove u tom polju. Dobar dan, ja sam Tijana i ja sam na folkloru aktivna od 2012. godine. Opa, to je dobar staž, već 12 da. Godina, tako ako ja dobro tako računam. Šta je tvoja najveća ljubav i šta te je motivisalo da sve ove godine ostaneš? Pa pre svega ja jako volim muziku i nekako to me od uvek i pokrenulo i kao što rekla moja prijateljica. Generalno u malim mestima je to zaista dostupno i prosto tako sam krenula i sa svojim prijateljima iz škole, pa malo smo se i ovaj, raspitivali, naravno i od starijih. Takođe, moj stariji brat je dugo godina igrao isto u, ovaj, u ovom kulturno-umetničkom društvu. Ti imaš porodično nasljeđe. Tako je, tako je. Morala si. Nisam morala, to je želela zaista si. Bilo tako je do mene i to je to. Smatram da je to jedna zaista jako, da kažem, lepa i pre svega složena
mogu tako da nazovem delatnost, jer kao što je naš umetnički rukovodilac rekao, nije to ni hobi. Kako bih rekla, da, nije ni hobi, nije ni sport. Ali pre svega, eto, ne uči nas samo igranju i pevanju, već i mnogim drugim stvarima. Dobar dan, zovem se Dahna Vukadinović i aktivna sam od 2012. godine. Ovde sam počela da igram i ovde ću i ostati. Ne planiram nigde da idem i stvarno vezana sam iz ovaj kud i drago mi je što sam ovde započela ovu svoju igračku karijeru tako, naravno je. I prosto... Kako bi ti motivisala one kojima je ovo zanimljivo na oko, kako bi ih privukla da uđu u svet folklora? Pa pre svega bih pozvala na jedan koncert da oni osete energiju i ljubav koju mi prenosimo i ostavljamo na sceni i prosto nekako to spontano ide. Vi kada osetite to nešto, pokrene vas i onda prosto dosta njih želi da proba i čak ne planiraju da se bave dužim vremenom, mislim kao na duže staze, ali jednostavno ostanu i nekako spontano se razvije sve to u vama, tako da... Dobar dan, moje ime je Tamara i ja sam u kulturno-umetničkom društvu već 18 godina. Ti si skoro veteran. Ja sam već blizu veterana. Ja sam otpočela svoju igračku karijeru ovde po uzoru na svoje sestre koje su pre mene već imale zavidnu karijeru ovde i jednostavno meni se to svidelo, želela sam da probam nešto novo. Koliko si sveta videla da te pitam? jako mnogo. Zaista putovali smo po čitavoj Evropi i upoznali i dosta i ljudi i novih kultura, ostvarili razne kontakte, tako da sve u svemu dosta iskustva je iza nas. Zdravo, ja sam Vesna i igram od 2014. godine. Mene je majka upisala na folklor i stvarno mi je savjetovala da je to dobro, da ću vidjeti sve, da ću se družiti sa ljudima i razviti se u razliku. Zaista to doživjela? Da, tako je bilo, baš kao što mi je rekla. I smatram da roditelji treba na početku da poguraju svoju decu, da ih upišu na folklor, čak i ako oni ne budu hteli, a možda i danas kažu da je sramota ili tako nešto. Ja mislim da tu nema nikakve sramote i da smo mi zapravo u prednosti u odnosu na drugu decu, odnosno na druge sportove, da se razvijamo i da gradimo neku porodicu, nikakav takmičarski duh niti bilo šta slično, nego prosto neku ljubav i povezanost koju imamo kroz sva ta putovanja, druženje i probe, a naravno i na profesionalan način koji uopšte nije izostao u cijelom ovom druženju, tako da bih posavjetovala svima da se upišu, da vide i neće se pokajati kao što nisam. Bravo na ovakvom razmišljenju. Vaš umetnički direktor treba da bude ponosan na decu kakvu ima. Imamo sreću da upoznamo ovde i najmlađeg člana ansambla kulturno-umetničkog društva Kosma. Zdravo, kako se ti zoveš? Ja sam Ana Marija i igram ovu kudu od 2014. godine, od mog prvog razreda osnovne škole i uskoro će mi biti 10 godina tako u ovom kudu. Tu sam počela, ja sam želela da se upišem ovde. Mislim, moji su me podržali, upisali i sada igram ovde. Jel uživaš? Da. Jel si uspela neke svoje prijatelje iz okruženja da nagovoriš da i oni krenu tvojim stopama? Da, baš. Mislim, ja kako sam krenula, baš mi se to dopalo i onda sam im svima tako rekla kako je i dosta njih je krenulo. Neki nisu ostali, ali dosta njih je krenulo, tako da. Zdravo, ja sam Isidora, u kudu igram već 14 godina. Takođe sam počela da igram tako što sam se ugledala na svoje starije sestre koje su ovde već igrale, tako da sam i ja poželjela da igram sa njima. Zdravo, ja sam Uroš, folklorom se bavim nekih 5-6 godina možda. Dobro, ko je tebe nagovorio da kreneš putem igre? Pa drugari iz škole. I jesi se pokolovao u početku? Pa i nisam. Od početka sam voleo folklor. Dobro. I u čemu uživaš danas najviše? U druženju? U druženju, u igri. U znanju? Nastupno, da, u znanju. Koliko ima muških članova ansambla, jel se zna? Jel vas ima ili su žene ipak prednjače? Pa ima nas 12
muškarac, te. Dobro, ovim putem ćemo da animiramo. Devojka malo prednjača, ali... Ali ćemo pozvati i pripadnike jačeg pola, jer nema lepše kola nego da nas ima muško i žensko, je li tako? Tako. Hvala mnogo, želim vam svima puno uspeha u karijeri i hvala vam što ste svoj raspust i slobodne dane iskoristili da kažete nešto za televiziju RAS. Hvala vam.